Svakog ponedeljka od 9 do 11 časova u domu penzionera Dragana Vasiljević, medicinska sestra Staropazovačkog doma zdravlja, na raspolaganju je najstarijim sugrađanima koji imaju potrebu ili prosto želju da dođu na razgovor, savet, konsultaciju, toplu reč. Znači im svaki vid podrške, a sestra Dragana to najbolje zna. Kad odu kod lekara, lekari su zaista preopterećeni, pa možda nemaju toliko vremena, jer mi smo, medicinske sestre su prva ta udarna barijera koja stupa u kontakt sa pacijentima i oni nekako više se nama i poveravaju i imamo više vremena sa njima da obavimo taj razgovor. Uz razgovor ide obavezno i merenje pritiska, pulsa, šećera u krvi. Malo se ispričamo, malo podelite tu neku, neću reći muku, nego neki život, kako živiš i eto malo, volim neko druženje. Mislim, očekivam da će više biti, ali možda i suviše rano, ja sam rano ranijac, pa onda volim nešto u prvim časovima da odradim, šta ima da se odradi pa posle. Jel idete na druženja sa penzionerima? Idem s penzionerima u... kad idu negde, a po Srbiji volim našu Srbiju i tako. I jel vam je pomogla? Pa kako da ne, baš i ljubazno i ovako. Retko se i sreće u našoj ovoj Srbiji da nešto bude. Neke ljubaznosti preterano i pitanje i tako to. Koliko vam znači što ovako nešto postoji? Znači mnogo, mnogo to znači. Koliko to za nas, starije, mnogo znači to. Daš da vidi se sve pritisak i sve te stvari. Jel vi idete, jel se družite sa penzionerima? Pa sad ću se družiti, nisam do sada, a sad ću se družiti. Sad sam upisao se, učlanio se i onda ću da se družim kad putuju ići ja negdje budem išli. 1. oktobra je bio Međunarodni dan starijih osoba, a sestra Dragana ukazuje na to da je jako bitna međugeneracijska solidarnost, da treba negovati i slušati starije jer je iskustvo koje oni imaju dragoceno i neprocenjivo. Starost nije bolest, ali je jedan normalan fiziološki proces koji se dešava i zato je bitno ne samo da mladi vode računa o starima, jer svi mi u porodici imamo starije ili deke ili bake ili očeve, majke, da vode računa o njima i da im pruže podršku i mogućnost da oni prime podršku, da se osjećaju jednakim u društvu, da imaju mogućnost za druženje, za razonodu. Evo, zato i postoje ta udruženja gde bi oni mogli da dolaze i da se druže. U Srbiji svaki peti stanovnik ima više od 65 godina, a nažalost nemaju svi privilegiju da ostare. Zato je važno da čuvamo naše najstarije i pomognemo im da se osjećaju prihvaćeno i srećno.